Nenad Aleksić, poznat po ljubomornim ispadima u reality elita, ponovo je pokazao svoju stranu karaktera koji često dovodi do konflikta. Ovog puta njegova meta bila je Miona Jovanović, koja je izazvala njegov bes jednostavnim druženjem sa Aneli Ahmić u pušioni. Sve je počelo kada je Ša primetio da Miona sedi sa Aneli u pušioni i razgovara. Iako je situacija delovala bezazleno, za Ša je to bilo dovoljno da se osjeća ugroženo i ljubomorno. On je odmah izrazio svoje nezadovoljstvo što je eskaliralo u žestoku svađu između njih dvoje. Miona je pokušala da objasni svoje razloge za razgovor sa Aneli, ali Ša nije želeo da sasluša njena objašnjenja. Ša je toliko otišao daleko da joj je zapretio i raskidom. Ti meni kažeš da se udaljimo, rekla je Miona. Sediš sa devojkom koja ti pakuje priču. Za bivšeg dečka, rekao je Ša. Ne pakuje mi, vidjet ćeš klip, rekla je Miona. Kako možeš da sediš sa njom, jel hoćeš da se odaljimo? Zbog toga, upitao je Ša. Ako hoćeš, slobodno, rekla je Miona. Ti si rekao i dolaziš zbog mene, rekao je Ša. Sram te bilo da se udaljimo, rekla je Miona. Pa hoćemo, zbog tvog ponašanja, budi mirna, rekao je Ša. Ma da, ajde bre, rekla je Miona. Što se zaključavaš u pušioni, upitao je Ša. Tako je Bog hteo. Šteta što nisam do kraja realitija ostala, rekla je Miona. Što čuvaš burmu, pitao je Ša. Što ti čuvaš moju narukvicu, upitala je Miona. Pa ti si mi rekla da je prodaš napolju, rekao je Ša. Pa koja je razlika da je čuvam ili ti, rekla je Miona. Ti si super za reality, jedva čekam da te vidim u realitiju, rekao je Ša. Da li me voliš, upitao je. Da, volim te, od sad ću da tako pričam da te volim. I ja ću tebi. Pku, rekao je Ša. Ma Isuse, kako si smešan, rekla je Miona. Meni boli to što neće bivši da te se vrati, rekao je Ša. O meni moji bivši pričaju sve najlepše, tebi tvoje bivše zovu policiju, rekla je Miona. Pa ti bivše prijavljuješ, drukaro, rekao je Ša. Ti si drukara, rekla je Miona.